veče svima. Ukoliko vas je umorila suša, ukoliko su vas umorili predatori, odnosno najezde u vašim baštama i ukoliko ste zaista na ivici da odustanete, ovo je tema za vas. Zapravo, na pomen Jesenje bašte sigurna sam da samo odmahujete glavom zato što i ono što je trenutno u vašim baštama ne možete da sačuvate jer se borite za svaku biljku. Verujte mi da je Jesenja bašta stvar vizionarstva. Jesenja bašta je upravo ono mesto gde mi na tačan način igramo šah. I verujte mi da je ta tačka gde poželimo svi da odustanemo legitimna i bliska je svima nama. I ja sam umorna. I kada je u pitanju suša u junu, tome sam posvetila čitavu epizodu i rekla sam da je suša u junu vrlo naporna zato što tada caruju predatori i tada se borimo za svaku biljku na jedan vrlo težak način zato što biljke nemaju razvijen koren. Ali ovo meni nije prva suša u junu i pogledajte me, nijednom nisam odustala. Jesam poželjela da odem na neki Madagaskar često i to je legitimno da kažem sebi hajde sve ćemo sada da ostavimo iza sebe, idem nekim drugim putem, želim stolicu na ljuljanje, mačku u krilu, pogled u horizont, da čitam knjigu, ne želim da se borim ovako svake godine, ali baštovanstvo je ovisnost, baštovanstvo je potreba, neophodnost. Danas je apsolutno imperativ proizvodnja vlastite hrane zbog svega onoga što se dešava, zbog svega onoga što nas čeka. I zato večeras imamo Kseniju koja će pričati o svom iskustvu. Ksenija je inače sa nama na svakom live-u, ali danas će biti pa ne samo gost, nego motivator, neko ko će ispričati svoju priču, svoje iskustvo, jer ona je krenula upravo od Jesenje bašte. I kada čujete njenu priču i isto tako njenu tačku koju je želela da odustane pa ipak nije, ja mislim da ćete promeniti svoje mišljenje. Mislim da je vreme da pričamo jako lepe priče, motivacione. Dosta je okruženja koje vas stalno plaši, dosta je tih nestabilnih okruženja i mislim da je potrebno da se zaustavimo i da razmišljamo o tome ne šta smo uradili, šta nam je propalo, koje su bile greške, nego šta ćemo tek uraditi. Jer, znate, vrlo često pomislim da kompletan prethodni deo ove sezone preskočim, prosto ga preskočim kao da ne postoji i da započnem svoju baštu od jesenje zone. Jer jesenja bašta i zimska bašta su blagodarne, pre svega zato što nas ne umaraju. Svako ko je prošao to iskustvo i ko je postavio, izborio se za svoju jesenju baštu, je zaista shvatio koliko je jesen blagodarna, puno je vlage, manje je predatora, manje se borimo sa svojim biljkama, manje zalivamo, jer nekako od Ilindana kada krene ono, kako kažem, jedno posebno titranje vazduha za sve vas koji ne znate, odnosno ne pratite taj kalendar, Ilindan je početkom avgusta i od tog trenutka se menja neka klima za biljke, menja se noćna klima i biljke su zaista izdržljivije. Tako da je jako važno samo da izdržite ovaj period. Mi ćemo večeras da pričamo o jesenjoj bašti, a ja ću napraviti kratak uvod za sve vas koji prvi put slušate o jesenjoj bašti i ne znate o čemu se zapravo radi, mada je skoro izašla epizoda kako da postavite baštu u julu, odnosno kako da započnete svoju baštu u julu. Jako je važno da čujete da zapravo sve ovo što vam možda nije uspelo, možete da imate popravni, odnosno možete da postavite ponovo sada od jula i imamo dug period postavke jesenje bašte. Kad kažem popravni, to zaista grubo zvuči zato što to znači da smo nešto pokvarili ako nešto moramo da popravimo, ali ja sam malo pre rekla, često poželim da baštovanstvo započnem u jesen, jer znam koliko će mi biti lakše. Ali ova prethodna bašta postoji zato što neke kulture ne možemo da postavimo u jesen i zato što nas i ova bašta hrani. Bez obzira što se borimo, u posljednjem nedeljniku sam napisala da nam je berbu naša borba dala i tako mora da bude. Nijedna sezona neće biti lakša, nijedna sezona ne treba da bude laka i treba da bude sinonim borbe. A u posljednjem nedeljniku sam vam pričala o tome koliko je važno da razmislite o tome zašto postoje onolike hemijske industrije. Postoje zato što ti predatori postoje, zato što se mi borimo za svaku biljku, a pritom
mi nismo odgajani da se borimo za opstanak i to je najveći problem i to je ta tačka našeg odustajanja. Jednostavno živimo pod staklenim zvonom. Znate koliko baštovana dolazi na platformu u kojoj misle da će postaviti svoju biljku u baštu i ta biljka će da raste i oni će da uberu svoje plodove i to je to, zato što se takvi filmovi gledaju, zato što se takve slike prezentuju na društvenim mrežama. Ta slika nije tačna i ne može da bude tačna, zato što oko nas živi čitav vrli svet koji mora da se nahrani. I danas sam baš u učionici pročitala jednu divnu poruku gde je baštovanka rekla da je pomalo hvata panika od borbe sa tolikim silnim predatorima. Nema potrebe, zato što mi na kraju uvek imamo velike berbe. A i upravo zbog toga je nastao koncept programa jesenje i zimske bašte, zato što ja nisam žela da se borim, da se rvem sa svim tim silnim predatorima. Htela sam da im pustim, dopustim, da sve njih nahranim, da usput nahranim i sebe, a da pritom uđem u jedan ugodniji period sezone u kome ću s lakoćom da dobijam svoje plodove. Za sve vas koji prvi put gledate, odnosno prvi put dobijate informaciju šta je jesenja bašta, postavka jesenje bašte počinje od 15. jula, jer 15. jul zaista zvuči vrlo, kako kažem, teško, zato što je suša i zato što većina baštovana već nema vodu, ali ja vam zaista savjetujem da taj 15. jul definišete kao početak same setve. Mi zaista imamo jedan dug period postavke jesenje bašte do 15. septembra i vi ćete ući sa postavkom onda kada vam odgovara. Recimo, prošle godine 15. jula nismo mogli da započnemo sa jesenjom zonom zato što su bile visoke temperature, ekstremno visoke temperature kada su biljke pod velikim pritiskom, stres je u pitanju jer sve biljke koje su odnosno na temperaturama iznad 35 stepeni su pod velikim stresom, kao i mi, jel? Tako da smo kasnili sa postavkom jesenje zone. To se ispostavilo kao dobro, imali smo svi jesenju zonu i možete da vidite moju zimsku baštu na YouTube kanalu. Ja imam priliku da gledam bašte naših baštovana na platformi. Ove sezone će možda situacija biti drugačija, jer recimo od pretprošle sezone prevremilo je usred jula. Mi smo imali period kiše, kada je moglo zaista da se seje, to je bila sezona plamenjače, ako se sećate, i tada smo mogli zaista da postavimo ranije jesenju baštu. Hajde da se prepustimo, da protičemo, da vidimo kako će nas dovesti, jer vi imate kalendare za jul koji su izbačeni u čitaonici danas i kalendari za jul vam govore kako da postavite svoju, odnosno šta treba sve da postavite u okviru svoje jesenje zone. Kada su u pitanju kalendari, moja obaveza da vas podsjetim na edukativni paket. Edukativni paket se zatvara, odnosno povlačimo ga iz prodaje 5.7. u 23:59, simbolično u minut do ponoći i tada će biti povučen. Apsolutno postoji mogućnost da se prodaje dalje. Zašto ga spominjem? Zato što u brošuri Od semena do ploda imate sve kalendare za sve klimatske zone i za čitavu godinu, tako da vi možete u startu da pratite vaše kalendare. Recimo, ako vidite julski kalendar, onda možete da upratite kalendar za avgust, kalendar za septembar, gde vam stoje rokovi za postavku same jesenje bašte. Taj rok je dug, taj rok traje gotovo 2 meseca i nemate neko veliko ograničenje ili, kako da kažem, obavezu da ga postavite odmah sada. Pratit ćete svoje uslove i sada se obraćam svima vama koji ne možete mi postaviti pitanje u učionici. Pratite svoj mikroklimat, ukoliko se ispostave dobri uslovi, odmah postavite julski rasadnik, jer julski rasadnik se u kalendarima vodi kao rotkvalent, a njega prati epizoda julski rasadnik na kanalu i tu epizodu sam ubacila trenutno u čitaonice, odnosno u čitaonicu. Hajde da vidimo šta sve uzgajamo sada u julu. U julu možete da postavite kompletnu baštu za sve vas koji do sad niste imali baštu. Da se razumemo, možete još uvek da sadite paradajz, paprike, patliđane. Oni stignu za berbu, ne daju svoj pun potencijal, ali stignu za berbu. Tako da ako imate tu presadu ubacujete. Majski rasadnik je obavezan, majski rasadnik je već postavljen. Ukoliko ga niste postavili, on će kasniti, ali
kako da vam kažem, bolje da imate te sadnice nego da ih nemate, ali svakako bez majskog rasadnika ne postoji zimska zona. Zatim radimo direktnu setvu niske boranije, visoke boranije. Datum setve počinje od 15. jula, pasulj za mladu berbu, visoki i niski, grašak. Sejemo sada i grašak sejemo sve do septembra, u zavisnosti od toga koja je sorta u pitanju. Recimo, sada savjetujem sorte, sad može da se seje kelvedon. Kelvedon je odličan, zato što će da nikne, da poraste, ali neće cvetati dok su ove ekstremno visoke temperature i njegov cvet će ući u onaj ugodniji period. Zatim cvekla, presada iz majskog rasadnika. Ako nemate presadu, radite presadu u rotkvalendu, jer ova žuta tabela, obraćam se sada svima i oni koji imaju edukativni paket trenutno imaju ovaj kalendar, dakle ona žuta pregrada vam se odnosi na julski rasadnik, njega zovemo rotkvalend i tu zaista imate širok spektar kultura koje sada sejemo i onda ćemo ih presađivati dalje. Dakle, blitva dalje, presadnja, jer vam u kalendaru piše presadnja, to je presadnja iz majskog rasadnika, mladi luk ukoliko imate lučice, ako nemate lučice onda možda imate sadnice, ako nemate onda ćete sačekati da se pojavi u prodaju, od 1. septembra će ići u prodaju mladi luk, odnosno lučice za jesenju zonu, tikvice, salata, presadnje iz majskog rasadnika i direktna setva, soja. Soja se svakako seje za mladu berbu, ja ću je sejati od 15. jula ponovo, brokoleti direktna setva, kupusarice presadnja, krastavac presadnja i direktna setva, prazeluk i vigne. To vam je za kontinent sličan kalendar je i za planine. Planine samo imaju neke ograničenja zato što recimo niže planine mogu da prate kontinent, planine koje su ispod 600 metara nadmorske visine slobodno pratite kontinent, a više planine treba da prate ovaj kalendar koji je izašao. Tu postoje ograničenja, recimo tu gde vam piše direktna setva poslednji turnus, kao što je niska visoka boranija, to su poslednji turnusi, odnosno niska boranija konkretno je za planine, visoka neće stići. I krastavac, to vam je poslednji turnus, sve ostalo, i tikvice su poslednji turnus, soja je poslednji turnus, znači sve ostalo vam stiže jednako kao za kontinent. Dakle, mi imamo dva kalendara, Primorci nemaju svoj kalendar, zato što oni trenutno po našem programu, kalendari su sinonim za program, oni po našem programu sada samo održavaju svoje bašte, u avgustu se počinje sa rasadnikom i od septembra udarno počinje postavka jesenje zone na kontinentu. Dakle, ja sam sada napravila jedan kratak uvod da biste videli da ako vam nije uspelo, ako vam nije niklo, ukoliko ste imali nevolje sa nekim kulturama, morali ste da se borite puno da neke kulture sačuvate. Recimo, mi smo imali zaista ozbiljno tešku sezonu, jer smo u maju imali minuse, mi nismo mogli da sejemo u maju, recimo ja imam kompletan rasadnik sideretnog cveća koji nije ubačen, paradajza i tomatila i nešto paprika, jer to nije stiglo da bude ubačeno. A u maju smo morali da vodimo računa jer su bile niske temperature i onda je odjednom od 20. maja su krenule visoke temperature, ekstremno visoke i suša. Mislim, ko je to presek za naše biljke, ko je to presek za nas baštovane, ali to je i izazov. Verujte mi, znate kako ja gledam na ovu sezonu? Gledam s radošću, vrlo sam uzbuđena jer ja ne znam kako će se ona odvijati do kraja. Ja samo znam da moram da budem mnogo mudra, mnogo vešta, da moram stalno da sejem i sadim i da je prevarim. A kada vi prevarite sezonu, kada vi hvatate onako nekakve cik-cak situacije u bašti, vi onda možete da nadmudrite bukvalno svaku situaciju. Uglavnom, ja bih voljela da sada kada sam vas upoznala sa ovim jesenjim programom i sa kalendarima, preuzmite vaše kalendare iz edukativnog paketa i vi koji nemate edukativni paket, a na platformi ste iz čitaonice i zaista štiklirajte ono što vam nije uspelo i ponovite setvu. Znam da je borba, ali hajde sada da sebi poklonimo nešto, poklonimo malo ugodniji period. Zato je s nama Ksenija večeras u malo drugačijoj ulozi. Ona je odavno htela da vam ispriča svoju priču kao motivator, zapravo ima
veliku energiju, bori se za prirodu, bori se za svakog baštovana. U pitanju je žena koja je pre svega mene fascinirala svojom energijom da pomogne drugom, energijom da promeni drugog, a veliki je revolucionar u svom okruženju kao uostalom i većina naših baštovana, ali za razliku od ostalih ona ni u jednom trenutku nije odustala. Dakle, ona se borila u svakom segmentu. Ja ne znam baštovana koji je toliko puta promenio svoje permamodele, preseljavao svoje biljke, da bi njima napravio najugodniji mogući ambijent. Tako da ona i večeras ulozi osobe koje će ispričati svoju priču, jer svi vi koji ste se umorili, pune su učionice umornih ljudi. Jun je nekako mesec kada najviše baštovana pomisli da odustane, jer su umorni. Kažem, legitimno je, svi smo umorni, ali hajde da vidimo, odmorit ćemo se jedan dan, pa onda ćemo krenuti iznova. Ona je tu da vam pokaže zašto je važno da ne odustanete. Tako da vam predstavljam Kseniju Filipović sa naše platforme, a ona će sve dalje da odradi sama. Ja se mnogo radujem ovoj priči večeras. Kao što sam rekla, imamo filmsko veče, jako dobru motivaciju i verujem da ćete nakon ovog predstavljanja drugačije da mislite o sezoni. Ksenija, možeš da preuzmeš, podijum je vaš. Hvala, Bilja. Za one koji me ne poznaju, zovem se Ksenija Filipović, inače sam rođena u Subotici i 74. sam godište, pa na pola života, rekla bih. Iza sebe imam jako puno, da kažem, turbulentnih momenata, teških situacija, tako da se smatram onako jednom vrlo jakom ženom. Ono što bih htjela reći vezano za svoje odrastanje, eto malo da vam se, što kažu, predstavim. Imala sam sreću da imam roditelje od kojih sam pokupila i dobila neke dobre osobine. Recimo, osobinu da nikad ne odustanem od svog cilja nasledila sam od svoje majke. Moja majka je bila izuzetno jaka osoba, žena koja je čitav život nosila na svojim leđima. Mlada je, slično kao i Bilja, ostala i bez majke, bez roditelja i bila je oslonjena, da kažem, na samu sebe i na mog oca. Tako da sam ja onako kroz odrastanje stalno učena da su stvari tu pred nama zato da bismo ih savladali i samim tim mi postajali jači. Jače ličnosti, jače osobe, isticali one karakterne osobine koje će nam kasnije služiti u životu. Od oca sam nasledila iskrenost. Moj otac je bio neko ko nije umeo da laže. On je bukvalno jedina osoba koju ja poznajem u svom životu da nije jednostavno umeo da laže. Pored toga bio je, da kažem, on je građevinski inženjer i bio je vrlo precizan, tako da sam ja onako neku tu karakternu crtu pedanterije, odnosno perfekcionizma od njega naučila. To su neke karakterne osobine koje bih ja rekla iza sebe. Kada biste pitali ko je Ksenija, pa Ksenija je osoba koju možete danas da čujete, recimo, da ide u grad da popije kafu i ne žele da sedi u srednjoj školi da sluša gluposti, a u sledećem momentu možete da čujete da je napisala naučni rad iz ekonomije za sve direktore iz Srbije koji će da uče iz tog časopisa. Znači, kod mene nema neke, da kažem, monotonije. Kod mene je život buran i samim tim naučila sam da plovim, odnosno da držim kormilo. Kada bih gledala onako, da kažem, da li sam nešto propustila u svom životu, mislim da ne. Zato što sve što sam htela, to sam i dobila. Ja sam bila dete koja je bila u stanju ukrasti svojim rođenim roditeljima auto i pobeći u grad onda kada me oni to nisu dozvolili, niti da izađem. Znači ja sam mimo toga još i auto ukrala. Bila sam recimo u stanju da isprobam sve što me interesovalo u životu, tako da jedan dan sam recimo bila čak na jahtama, pila sam recimo pića koja malo ljudi uopšte ima priliku da pije, neka vina stara 150 godina, kolekcionarske primerke i tako dalje sa svojim tadašnjim momkom. Međutim, taj svet materializma ja se tu jednostavno nisam nalazila, znači imala sam kao devojka taj neki uvid u sve to, upliv u te vode. Međutim, ja se tu nisam pronašla iz razloga što su tu ljudi koji nemaju empatiju.
Ja za sebe smatram da imam previše empatije. Znači, ja sam osoba koja će u belom modelu da klekne i da pokupi bolesnu životinju i da iskrvari sva to odelo. Ljudi iz tog materijalnog sveta će da je nogom samo pomere. Znači, ja se nisam pronašla s te strane tu, ali sam mogla da budem. Da sam htela, mogla sam da budem. To me usmerilo, znači, u pravac gde sam krenula da ću da radim, da moja majka zamišljala da ću da budem bankar ili da ću da budem ministar finansija možda, tako da sam ja završila ekonomiju i smer finansije, iako sam uvek u životu želela da budem medicinski radnik, odnosno lekar ili veterinar. Znači, postoje uvek u meni ta potreba neke pomoći, pružanja pomoći ljudima, životinjama i nekog spašavanja. Sad, ono što je, da kažem, meni, da kažem isto vezano za mene, jeste ta potreba za slobodom koja je prisutna kod mene. Iz tog razloga moj radni staž traje godinu dana i 7 meseci. Neko sam ko je sa 47 godina obezbedio sebi penziju i sa 47 godina ja sam prestala da radim. Imam dovoljno novca, znači da proživim život i dalje onako kako hoću. Isprobala sam i živela sam sve što sam htela i u jednom momentu, u vreme, znate i sami kada je bilo ovo sad, ove situacije 2019. 2020. godine ja sam donela odluku da napravim jedan kompletan preokret u mom životu. Prijatelji koji mene poznaju i ja sad vam kažem, znači da sam u stanju da vam se jedan dan javim sa jahte, a sledeći dan da vam kažem da mi je kuća izgorela i da sam ostala bez svega, da nemam sliku iz detinjstva, a kamoli medalje sa takmičenja, jer sam bila nisam bila profesionalna, ali bila sam sportista, trenirala sam gimnastiku i atletiku. To mi je mnogo pomoglo da razvijem te neke svoje sposobnosti, da i u najtežim momentima guram dalje. Ne znam šta bih vam rekla, meni je tada u tom momentu sa 38 godina ostalo ono u čemu sam se zatekla, bila sam čak bosa. To je jedino što sam imala u životu. Sa 47 godina sam se završila, što se kaže, i obezbedila sebi penziju. Hoću da kažem da znanje i iskustvo koje mi stičemo kroz život jednostavno nam uvek koriste i uvek mogu da skrate taj put, da postignemo neke ciljeve ako vladamo znanjem. Kada sam došla do odluke da ću da se povučem iz gradova zato što besmisao mi je bio da mi neko brani, da li ću, prelomni moment mi je bio zabrana da se ode pod manastir Ostrog. Inače sam veliki vernik, zaista verujem u Boga jako i Bog je uvek uz mene i voli me jako zato što gledam da postupam onako da kada umrem imam osmeh na licu. Jednostavno da nemam za čim da žalim, da sam nešto propustila ili da sam nešto nažao učinila, da nešto loše nisam ispravila ili da nešto nisam uradila. Tako da je taj moment bio okidač da ja dosta sam ovako da kažem burna u reakcijama, mislim ono, impulsivna sam. To znamo. Da, i ja sam u datom momentu samo donala odluku kako ću ja da promenim svoj život, jer meni niko neće ništa zabranjivati, ja vam kažem, meni roditelji nisu mogli kao malo zabranjivati, kamoli, mislim da mi se stavljaju neke zabrane sad, što kažu, pod stare dane. Toko da sam jednostavno krenula da gledam i da tražim neko imanje, znači negde gde bih uložila svoj novac i to su bile nekretnine. Razmišljala sam da ću ja novac kroz život potrošiti, on se troši, ali ulaganjem u nekretnine on će mi ostati sačuvan. Na kraju krajeva završila sam ekonomiju, pa i logično da imam takvo neko razmišljanje, jel, ako sam nešto naučila na tom fakultetu. Tako da sam s te strane investirala i rešila sebe, da kažem, finansijski se obezbedila i odlučila da na jednom od tih imanja i živim. Pivo možemo sa prvim slajdom večeras. Kupila sam kuću blizu Vrnjačke Banje na obroncima Goča, evo možete da vidite. Možda sada možete da razumete kada vam kažem da ja živim u jednoj potpunoj nedođi do koje se dolazi terenskim vozilom. Do moje kuće nema izbetoniranog puta, ja sam na vrhu brda i gledam sve sa visine. Kao Hurrem Sultanija popela sam se i gledam ceo svet ispred sebe. Ovu kuću kada sam uzela,
to je ispalo onako da kažem nekako i spontano. Rečeno mi je da vode ima, jer naravno ja sam planirala tu da radim, da boravim, da živim. Rečeno mi je da ima vode koliko god želim, mislim koliko mi je volja. I zaista je taj bunar koji je postojao tu, taj bazen, snabdevao 42 kuće. Međutim, vidite i sami, ja sam montirala namerno fotografiju da vidite. Znači, ja sam dobila kuću sa prljavom vodom. Tu nije bila voda za piće, nije bila voda čak ni za tehničku upotrebu. Znači, 1 godinu i 7 meseci, da budem precizna, živela sam bez vode. Ja nisam neko ko je želeo da se vrati u Suboticu, da pređe na neko drugo imanje. Ja sam želela da isteram do kraja ovde i obezbedim sebi vodu. 1 godinu i 7 meseci sam nosila kanistere, prala sudove napolju, trpela prljavštinu, ja koja sam navikla štekere da brišem sa onim, da kažem za uši, onim štapićima. Bila sam dovedena u situaciju da trpim opšti nered, haos i prljavštinu i to je moju psihu, da kažem, menjala. Ja sam smatrala da Bog nikad ne dozvoli da se nađete u mi svi da se nađemo u nekoj situaciji ako ona nije dobra za nas. I ja sam samo gledala koliko ću moći izdržati. Nisam kukala, nisam se žalila, ali sam samo gledala koliko ću moći izdržati. Zahtev za vodovod nisam mogla da predam, zato što kuća nije bila prepisana na mom imenu, vodila se na pokojnog čoveka, papiri nisu mogli biti rešeni, zato što ti ljudi koji su mi prodali kuću nisu dobili od rodbine pristanak, odnosno tražili su da li pare, da li kako, odvlačilo se, a ja nisam bila osoba koja bi ih sudski ganjala, koja bi se okrenula protiv njih, jer oni su bili ljudi prema meni, bili su izuzetno korektni i na kraju krajeva mi smo i dan danas prijatelji. Ja sam se odlučila da trpim, takva sam. Na kraju, posle 1 godinu i 7 meseci, doživela sam da sam završila u bolnici. Znači, ipak se desila infekcija, zaradila sam anaerobnu neku bakteriju koja mi se u grlu razvila, i završila sam, meni su bukvalno se borili za život. Znači, ja sam trpela i borila se dok nisam došla do krajnjih granica da mi se bore za život. Kada se to sve završilo, ja jednostavno nisam osjećala da je to baš toliko alarmantna situacija. Moja majka je inače zdravstveni radnik, bila je glavna sestra u bolnici u Subotici, sestre i zecu mi lekari, oni su bili izbezumljeni mojim rezultatima i nalazima. Ja nisam imala taj osjećaj. Nisam imala osjećaj da umiram. Ja sam imala osjećaj, ajde više rešite mi ovaj problem pa da idem dalje. Kada sam se izvukla iz svega toga, moje telo je bilo potpuno malaksalo i nisam mogla fizičke napore da radim. U grlu sam imala jednu veliku čauru, veličine recimo kajsije, koja mi je pravila jako velik problem sa dotokom krvi do mozga i prilikom, da kažem, gutanja, disanja ili kada radim neki fizički napor minimalan, znači bukvalno balu jednu kada prebacim sa jednog mesta na drugo. Meni kada krene cirkulacija ja dobijam nesvestice, gušenje, glavobolje blage, kasnije sve jače i jače i pomračenje pred očima. To su uslovi u kojima sam, može pivo dalje, započinjala i svoju baštu. U takvom stanju, kada sam otišla iz bolnice i kada mi je rečeno da treba to operisati, a ja odbila, odlučila sam se fokusirati na nešto i jednostavno ignorisati svoju bolest, odnosno svoje trenutno stanje. Ono čemu sam se posvetila jeste da posejem semena koja sam bila kupila, a kupila sam luk i krompir u martu, pre nego što će mi se desiti uopšte tako nešto, pre nego što ću se razboleti, ja sam kupila semena, htela sam da krenem baštu, htela sam da prizovem, da dobijem vodu. Na kraju krajeva imala sam jednu cisternu od 1000 litara, onu jednu plastičnu veliku. Na kraju krajeva pomalo ću zalivati sa tom cisternom, znači jednostavno nisam mogla više da čekam i da sedim 1 godinu i nešto dana ne radeći ništa na imanju koje sam uzela. I krenula sam, znači, da tražim po internetu da li može uopšte bašta u julu da se sadi. To je bio kraj juna zapravo, to negde bi pred Vidovdan. Naravno da su svi objašnjavali da se sadi u martu, znate već termine i ostalo, kad je logično sve da se sadi. Međutim, ja sam uporno tražila
bar nešto. Čak sam razmišljala, ma idem ja to posaditi, pa nek mi propadne seme, idem se nečim baviti. I onda sam u jednom momentu preko Google-a izbacilo mi je video od traga biljke. Ja nisam znala nikad pre, niti šta je bašta. Nisam imala kućno cveće, nisam nikad ništa sadila. Biljke me uopšte nisu zanimale. Ja sam osoba koja je spašavala bukvalno ljudima, menjala živote, bavila se ljudima i decom, znači to je bila moja sfera i životinjama, to sam vam već rekla, ali više u smislu spašavanja ili nege ili voljenja životinja. Biljke su mi bile, jednostavno sam ih shvatala da su one tu kao neki ukras oko nas koje obezbeđuju kiseonik i tako dalje. To je jedna božja tvorevina koja je tako tu eto sama za sebe i koja je mrtva priroda, da kažem živa je, ali je za mene bila mrtva priroda. Tako da ja apsolutno nikakvo znanja baš nisam znala. Meni je komšinica rekla koji razmak treba luka, kako šta ide i to. Ja sam evo kao što vidite na slici posadila luk u kraj juna. Početak jula je bio već u zemlji. Znači pre Vidovdana otprilike je bilo, ne mogu sad tačno, nemojte me držati za riječ, ali usred žege, usred leta. Nikom nisam rekla da sam ga u to vreme posadila, da me ljudi ne bi uznemiravali savetima, jer svi sve dobro znaju, jer sam slušala epizodu i rečenica koja me je ponela da se pokrenem i jako sam zahvalna što sam to čula je bilo nikada nije kasno da započnete svoju baštu. Hvala ti Biljo na toj rečenici, znači to je meni promenilo život. Pogledajte luk koji sam vadila, jer sam poverovala u tu rečenicu i mislim nisam imala osjećaj koliko treba da sadim luka, možda sledeći slajd, ne znam sad da li sam tako poslagala, nije ni bitno. Uglavnom ja sam jednu gajbu luka izvadila zapravo, jer nisam imala osjećaj koliko za domaćinstvo treba. Pošto sam videla da stvar funkcioniše, gledajući epizode, možda su mnogi od vas tako počeli, počela sam da donosim polako seno. Ja imam životnog saputnika, nisam udata i ne volim da kažem da mi je to muž me nekako podsjeća na mužjak. Saputnik je onako neko ko te prati u životu i ja već 10 godina mislim. To je dobro. Dobro. Ja imam svog životnog saputnika koji mi je naravno dao podršku u svemu što o tome i kupili smo za 4.000 dinara od komšije seno, da mogu da krenem da malčiram biljke i da kažem da ulazim polako u perma modele, jer sve što si govorila Biljo, meni je sve pilo vodu i sve mi je imalo smisla. Ja sam neko ko funkcioniše na nivou logike i logično mi je bilo da to tako može zato što priroda tako funkcioniše. Ja se izvijem što te prekidam, ja sam ti rekla u studiju malo pre da se ljudi dele na one koji su verujući i oni koji su skeptici. Oni koji su verujući, oni se zaista prepuste svemu. Oni koji su skeptici, oni stalno traže takmičenje sa permamodelima, takmičenje sa sistemom i stalno mu traže manu. Znaš, to ti je kao kad nešto prevrćeš, tražeći mu manu. Ja takve ljude prepoznajem i u samoj učionici, gde mi kažu u mojoj visokoj gredici sad poraslo to toliko, u permamodelima ne raste to toliko i to su stalno ti neki skeptici koji mere. Pritom permamodeli su sasvim drugačiji sistemi. Tako da ti si verujuća. O tome se radi. Verujuće da određene granice, odmah da ti kažem, da sam neko ko idem, ali ja sam htjela lično da se uverim u sve to. Odmah da ti kažem da meni te slike sa ogromnim kupusima i sve ostalo što ti vadiš iz bašte nisu delovale realno da ja ikad mogu imati. Znaš? Tako da sam ja htjela to polako da krenem isto sve to i da ja to proverim. A zašto sam želela da proverim? Jer sam toliko bila oduševljena ovom metodom da sam je želela u sekundi svim prijateljima preporučiti. Nikada u životu nisam ništa preporučila bez da sam se sama uverila u nešto. I ti se seti kad sam ušla u učionicu da sam ja bila ta koja je htjela dobro, ajde vidjet ćemo kad ja naučim, ajde vidjet ćemo da se takmičimo, da vidimo ko će bolje, ko će... Sećaš li se mog nastupa? Da, sećam se, da.
Upravo sam ja osoba koja treba postaviti neki izazov i meni je bio moj izazov kada niko nije hteo, kada si ti rekla ovo nije mesto gde se ljudi takmiče i kada se svaki rezultat vredne, ja sam sa samom sobom i sa Bogom postavila želju da napravim plodove koji će zadiviti ljude, odnosno sa kojima mogu napraviti komparaciju vezano za markete, za ovo, za ono. Ja nisam htela mali krompir, htela sam velik krompir. Nisam htela malo ovo, htela sam veliko. Zašto? Zato što da pokažem da to može i na drugi način. Isto tako veličina može da se postigne na način da se ne ugrožava svet oko sebe. Pa da kažem, kako se kaže, to crnjak u celoj ovoj priči je bio da kada mi je ispostavljeno to seno na gomili, to seno ja nisam imala snage na taj način da ga transportujem do bašte, upravo zato što sam se nalazila u jednom opštem stanju malaksalosti i ja nisam mogla da ga iskoristim. Zato postoji ova druga fotografija koja je pokazala šta smo sledeće preduzeli, a to je da smo onda kupovali bale sena, jer mi je nekako lakše bilo ili mi je moj životni saputnik balu sena, moja ljubav doneo u baštu, a ja sam onda samo okolo biljaka slagala i prateći epizode sadila sam tikvice, sadila sam kupus, kupila sam rasad kupusa na pijaci pa sam kao jesenji kupus stavljala i tako, ali još uvek ja nisam htela da se uključujem na platformu iz razloga što sam smatrala da ću se uključiti na platformu, ući ću u neki žestok tempo, sadnje, berbe, ostalog, a ja nemam snage to da pratim. Čak kad sam s pivom razgovarala, da kažem flertovala, da li da se uključim ili ne, rekla sam ne znam da li ću ja to moći izvući, misleći na svoje zdravstveno stanje. Međutim, on je rekao, pa dobro, ali nemoj posle da ti hoćeš da se prijaviš, ali da ne bude mesta, morat ćeš da sačekaš, to mi već nije odgovaralo. Tako da sam se ja onda uključila, pa sam mislila penzionerski da kažem, posmatrati, međutim to nije išlo tako. Odmah smo mi krenuli dalje. Može prvo sledeći slajd. Tu su bile, znači, priče kako može orah, može bor, znači sve razbijanje predrasuda, a ja to jako volim i odmah sam krenula da učestvujem u tome. Htela sam da podržim sve to i da pokažem, da vidim, znači na licu mesta, da li to sve tako funkcioniše. Sve ono što si govorila da je najbolje, ja sam stavljala polako. Mislim, kod mene je to trajalo ceo dan nešto. Meni je 3 dana trebalo da recimo usvojim jedan perma model. Mislim, radeći po ceo dan, pa malo se odmarajući, pa radeći, ali ja sam polako napredovala. Može pivo dalje? Eto. Pogledajte. Tu sam već počela da orijentišem i uslojevam perma modele. To je već, da kažem, minuli rad. Perma modeli su striktno okrenuti istok-zapad, da kažem onako ugao. Sad meni nije bilo jasno da li to treba 90 stepeni, 120 stepeni, 110, 100 stepeni, kako to treba prema istoku da bude tačno okrenuto, jer ja u bašti imam ukrštanje. I moji perma modeli su bili ukoso stavljeni u moje bašti jer sam se ja striktno mislila da to mora pod konac da bude tako, inače biljke neće imati dovoljno svetlosti i neće mi napredovati. Onda nakon toga u učionici čujem recimo možeš ovako, možeš onako, onda ja opet postavim pitanje, ti kažeš pa ne, napravi onako horizontalno, može pivo sledeći slajd, da bi došli do toga da je moja bašta u jednom momentu izgledala ovako. Jedan perma model u jednom smeru, drugi u drugom, treći u trećem. Pošto sam radila sadnju u zemlji, ja sam malčirala, pa sam uslojavala perma model, pa je trebalo saditi, ja nemam mesta gde da sadim, zato nikom ne savjetujem da krene ovu tehniku. Najlakši način je odmah ići u perma modele. Ovaj cirkus, to zaista, ja više nisam znala. Najkomplikovanije, tačno je, izvišću. Malčiranje zemljanih gredica je zaista problem. Meni je ovo u jednom momentu dovelo do potpunog rasula i nisam više znala na koju stranu te perma modele ni da okrenem, ni kako da ih namestim, a da ne pokvarim, da kažem da uzmem i tu bar neku berbu koju sam ostvarila i u toj prvoj sezoni, jer meni je to bila satisfakcija, a i želela sam sve pohvaliti meni dragim ljudima. Možemo pivo dalje.
Sve vreme sam imala, da kažem, moje prijatelje koji su mi pravili tu. Ja sam inače jako volim životinje i ovo su bili moji drugari koji su sve vreme nadgledali radove i posmatrali šta radim u bašti. I pošto je te godine isto bilo, pa sad zadnjih godina kao da imamo više sušu, ali mislim da je to godina bila plamenjače više, to je bilo pre 2 godine, i meni su guske znači bile stalno tu, da porazgovaram s njima kada se umorim od posla i da nastavim dalje. Tu sam im ovom prilikom bila obećala da ću im preko zime ja obezbediti da imaju kupus, jer one preko zime nemaju šta da jedu i ja sam im želala obezbediti kupus. Možemo dalje? Ovo je završetak, da kažem, testiranja, znači preko interneta prateći u zemlju što sam sadila tada. Ovo su bili rezultati moje prve sezone, znači ja sam dobila i krompir i luk, dobila sam i, pogledajte kakve paprike, one su sađene biljo pod ponoj epizodi gde kažeš da se sadila u direktni stajnjak, nisu stigli dozreti, ali pogledaj primerke, mislim ovo je jedan od, i kupus putoški koji je posađen, kupljena sadnica, isto posađen u zemlju, ali ovo je berba u aprilu bila, nažalost kiseljenje nije mogao da isprati. Da li su guske dobile kupus? Sad ćemo dalje. Mene zanima. Može pivo dalje. Znači, ja sam jedna od onih koja uključenjem, videli ste u kakvom sam se haosu našla, znate u kakvoj sam situaciji zdravstvenoj bila i ja nisam bila od onih koja je imala majski rasadnik, ja nisam bila od onih koja je imala julski rasadnik. Ja sam bila neko ko je prevrtao permamodele po bašti, ko se bakćao sa istog-zapad i ono što sam ja uspela da ugrabim jeste prva moja šaka otpora. To je bio, evo ova fotografija koja je bila viralna, što bi rekli mladi, i preko zime sam imala priliku da se divim ovim, odnosno da se uverim da biljke u permamodelima stvaraju jak koren, dugačak, koji im daje snagu i koji povećava otpornost biljaka, evo to sam isto zabeležila. Znači, bez obzira što nisam imala rasad, imala sam ogromno razočarenje, ne zbog rasada, ne zbog sebe, ja sam imala razočarenje jer sam razočarala moje guske. Kada je došao septembar, oktobar, kad se ubacuje kineski kupus, postavila sam pitanje u učionici da li mogu da uradim direktnu setvu. Odgovor je bio to ide iz julskog rasadnika, ali ja ga nemam, ja sam se sad uključila u septembru i onda sačekaj sledeću godinu, ja sam bila van sebe zbog toga. I zato pazite šta radite, imate još vremena za julski rasadnik, možda pivo sledeći slajd, da ne biste dočekali kao ja zimu. Moja zima je bila, permamodeli su mi bili prazni, čekali su eventualno proleće i imala sam rasadu za proleće. To je bila moja zima 2024-2025. Može dalje. U proleće je bila već drugačija malo situacija, već sam opet dobila malo krila, to je bio spanać, to je salata, dobila sam pohvale, kakvi primerci, sve, hrabrenje da nastavim dalje. Malo sam onako, da kažem, zaboravila na tu zimsku tugu, može dalje. Međutim, da, potrudila sam se da uslovim, da napravim permamodele koje sam videla da su mi se dopali iz emisija, ovo je jedan od permamodela koji je uslojen, ali ja sam pre nego što ću ući u sezonu Predatora imala svoj domaći predatorski lanac. Ovaj permamodel je potpuno raskopan i od 2 permamodela belog luka vidite moj prinos za tu godinu. Može dalje. Posle toga sam se susrela, znači krenula sam posle jednog razočarenja što nemam majski rasadnik, što sam propustila julski rasadnik, što gubim celu zimu. Jedan od razloga zbog čega sam došla na ovu platformu bio je i berba u kontinuitetu. Ja sam svima oko sebe obećala da ću non stop da ih hranim. Moja majka je čekala da joj se pošalje paket, sestra sa svojom porodicom je čekala, mi smo ovde čekali hranu, a ja sam propustila sve. Posle toga sam dobila malo, da kažem, onako podstreka, ali onda opet kreću voluharice koje mi deklasiraju krompir. Idemo dalje, pivo.
Sećate se kada smo uslojavali, kada smo pravili, znaju Baštovanke koje su se smejale na situacije koje su se meni dešavale. Vetar je duvao, pravili smo od kartona, sejali smo mrkvu, meni su kartoni odleteli dole kod komšija na sve strane, jedva sam ih ustrojila, jedva sam dovela, ponovo sve iz početka radi zato što mi je odletelo kod komšinica s kojom sam u svađi, bože me oprosti, kud nije bar negde drugde nego baš tamo, i onda ne možeš ni tražiti svoje kartone, razumeš, onda zamolim mog dragog da mi pripremi, mislim, treba na nešto, treba će mi za paradajz, jeli, on mi donese drva kao za loženje, bože me, pa ovo ne može u ruku uzeti koliko je balvane, kao da ću, ne znam, sekvoju da vežem za to, a ne paradajz. Možemo dalje? Da, sećam se toga. Da. Onda sam imala peh sa lukom. Kompletno sam izgubila crni luk jer sam ga stavila sa jedne strane visoki telefon, pa sam onda u sredinu stavila bob, pa sam sa kraja stavila niski grašak, sa širina sam stavila bob, pošto je perma model sveže uslojen sa puno azota zbog stajnjaka, to je sve buknulo i sve mi je zatvorilo luk i luk nije imao uopšte svetlosti, znači na kraju mi je ostao mladi luk, uopšte ostala sam potpuno bez luka, znači ljudi moji, ostala sam bez zimske hrane, ostala sam bez crnog luka i krompira koji je, da kažem, abeceda u nečijem baštovanstvu. Ja sam glavne kulture izgubila, pri tome nemam fotografiju, ali u rasadniku što smo radili rasad paradajza i paprike, sestrić mi je sokom zalio paprike, ako se sećate, pa su mi kompletne paprike nastradale, ostao mi je jedan red paprika samo koje sam uspela sačuvati, znači izgubila sam paprike, znači ulazila sam u sezonu gde sam sve već u startu izgubila. Mene čak ni kukuruz nije hteo slušati, ni on nije hteo da dozvoli Borani da se plete kako treba. Možemo privoditi. 6. juna sam pukla, znači nisam više imala snage i znači krenula sam da se žalim tamo gde se svi žalimo, velikom štrumfu. Da. Ja sam napisala poruku koju sam izbrisala, pa sam je ponovo napisala, pa sam izbrisala, jer u skladu s mojom impulsivnošću bilo je puno psovke. Onda sam napisala jednu kulturnu poruku, zato što sam rekla samoj sebi, Ksenija, niko ti nije kriv za ovo, znači niko tebi ne može umesto tebe da napravi nešto i nije žena kriva što si ti sad, ne znam, sve to izgubila i što si ti toliko sad razočarana u sve. Ja ne mogu tačno pročitam ovu poruku, ali možete screenshotovati pa pogledati o čemu se tu radi. Znači ja sam bukvalno bilje izložila svoj problem i da sam izgubila i pogubila sve kulture. Ja više nisam imala volju da idem dalje. Znači ulazimo u sezonu bez ičega, pa kao fokusira se na ono što ti ide, ali meni ništa ne ide. O tome se radi. I kartoni su mi kod komšinice. Da, možemo pivo dalje. Sećam se ja tih priča. Ostala sam definitivno sama sa sobom da razmislim o svemu. Osjećala sam se izigrano, izdano, sa sviju strana, znači najviše od strane Boga, zato što osjetila sam da mi je to put kojim trebam da idem, a onda se pokazalo da ja ništa ne umem da uradim. U baštu kad sam ulazila osjećala sam da sam kao neki vanzemaljac, kao da biljke i ja komuniciramo sa svim drugim jezikom. Sve što sam uradila bilo je pogrešno. Ja u toj poruci tebi govorim, ti kažeš posipajte pepeo, ja uzmem pospem pepeo po celoj bašti, u sledećem momentu saznam da krompir ni slučajno ne sme pepeo i ne znam paradajz i ne znam, znači ja sam već sve posula i to dobro posolila. I tako, mislim, neke gafove sam imala baš onako pogrešne i sve sam mislila onako na licu mesta, ne mogu sad da idem da proveravam tamo da li to treba na razmak 20-30 cm, ja mislim da treba 30, u stvari dobro se sećam da treba na 30 i onda posejem nešto na licu mesta i kada odradim posao, vratim se, sednem i šta misliš šta piše, razmak je 20 cm, znači svaki put baksus. Sve čega sam se uplatila baksus. Da. Ovo je teško od ustajanja, da.
Ja definitivno sam mislila da ja jednostavno nisam za tu priču, da ja to ne mogu, mislim, koliko god da sam se trudila, eto, zaista sam se trudila i radila školski. Što ćete sada prekinuti, samo kratko, mi smo imali jako mnogo prepiski, jako mnogo dijaloga, kao što imam dan danas sa baštovanjima, jer baštovanje koji uđu u učionicu, mislim da je život, oni mogu meni da pišu, mislim, mi imamo međusobnu komunikaciju, sasvim normalno izvan učionice, jer kao što sam rekla, niko to nije klijent, mi smo prosto u službi podrške i službovanju prirode. I ja hoću ovaj tvoj put da nazovem razvojnim putem jedne Ksenije, jer ti si tako dobro predstavila kompletno jednu situaciju u kojoj se ti zatekla, motivaciju da uđeš u baštovanstvo, snagu koju nisi imala, koju si pronašla za sve to i tačku u kojoj si htela da odustaneš. To je ta tačka u kojoj se nalaze mnogi baštovani i to možeš da pročitaš. Voluharice ovo, puževi ovo, ja ne mogu više. Ja svaki dan slušam makar 30% baštovana koji žele da odustanu. Evo sada želim da pojasniš, ti si njima objasnila svoj život. Jako lepo, objasnila sam im svoju tegobu. Sada da vidimo zašto nisi odustala. Zašto si tu? Niko nema situaciju kao ja. Ja sam bila osoba koja je sve slušala. Ja sam ulazila u baštu i mislila da treba s biljkama da se priča. Ja sam s njima pričala i samoj sebi bila smešna šta radim. Sve sam poštovala o čemu se pričalo. Videla sam da žene pričaju sa ljubavlju, da razgovaraju sa... Ja sam isto išla da pričam. Čučala sam i gledala sam da li rastu, da li ne rastu. Pa sve su se pravile mrtve bre. Ništa nije htjelo da funkcioniše, da bi me ohrabrilo, da mi kaže vrediš i ti nešto. Imala sam jedan ozbiljan razgovor sa sobom i to je, znači, bukvalno sam vrištala, odustajem. I onda se u meni rađalo pitanje, pa dobro, ali shvataš, toliko si stvari u životu pregrmela, znači tebi je otac umro na rukama, ti si se izborila sa tim, ti si u požaru, ti je sve izgorelo, ti si se izborila s tim. Majku su te zvali da se pozdraviš sa njom na mrtvačkoj postelji, ti si je digla iz mrtvih i vratila u život i Bogu hvala, dan danas je živa. Toliko si imala jačine da sve to uradiš i sad ćeš odustati zbog bašte. Ja opet kažem, ma odustajem bre, ne mogu više. I onda kažem opet sebi, ali imaš tu decu čoveče, ja nemam svoje dete, ali ja sestrinu decu doživljavam kao svoju. Oni čekaju, razumeš, da uberu jagode, kukuruz, sve što si im pričala, ma ne mogu, brate, odustajem, ne mogu, jednostavno ne želim više, jer nisam želela više da vidim ni biljke, ni baštu, niti me interesao, čak me nerviralo, nisam u boravak htela bre da ulazim, ne mogu i neću i gotovo. I onda sam čak, da kažem, sela onako sa samom sobom i rekla sam, pa dobro, kome teraš ti inat? Kome ti teraš inat? Ti, vidi, niko neće primetiti ni da te nema na toj platformi, da se razumemo. Ako očekuješ da će neko da plače i da te moli, mislim, stvarno si smešna. Život, znaš i sama, ide i dalje s tobom ili bez tebe. Doći će neki novi ljudi, ti ljudi će da ponesu revoluciju, ti ljudi će da iznesu ovu priču i ova priča će sigurno doći do svih vrata. Ti ćeš biti jedna koja je odustala. I šta? I dobro, okej, odustala si, nosit ćeš taj, da kažeš, tu nelagodnost, taj osjećaj poraza kroz život, pa ali dobro, izneću se i sa tim, ali šta ću dalje? Šta ću dalje? Ja ću dalje da se vratim da kupujem otrovnu hranu u marketima, da se pravim da ne vidim, da ljudi prskaju i šta sve pišu po grupama povrtari i kakvu domaću hranu iznose na pijacu, pa ću malo da jedem otrova, a onda ću malo da radim detoks programe, zato što sam navikla da vodim računa o svom telu, pa ću da se vrtim u krug i da se pravim kao da ovo ne postoji. Samo zato što sam, eto, poludela zbog svega i odustala. I onda sam 10 dana i više možda, 6. sam tebi poslala poruku, možda se 7. sve u meni to lomilo. Ja sam digla nos, ja 10 dana nisam ušla u baštu. Ja sam prolazila demonstrativno pored nje, okrećući glavu od nje. Znači, ljuta sam bila, ljutila sam se na sve njih.
Pivo, možemo dalje. Posle 10 dana, 17. kad sam ušla u baštu, ja sam doživjela šok. Biljke su počele, znači same od sebe su se razlistale. One su porasle, počele da žive. Ja nisam znala od sreće šta da radim. Moja bašta uživela, čoveče. Ja sam otrčala na telefon i uzela i napisala u boravku, ljudi, moja bašta uživa bez mene. Ja u mojoj bašti ne trebam, ja tu samo smetam. Biljke su počele da rastu i da vode svoj život mirno i opušteno, bez tenzije, kada sam se sklonila iz nje i kada sam svoju konfuziju, svoje razmišljanje, svoje strahove, svoju, da kažem, negativnost, taj svoj gnev što nisam imala, zimsku rasadu, jesenji uzgoj, propao mi je brzi uzgoj isto bio i to ima u poruci i to mi je otišlo skroz, što sam izgubila te glavne kulture koje sam želela i taj grč s kojim sam ulazila u baštu jednostavno je blokiralo protok. Kada sam se makla, moja bašta, pogledajte, počela je da blista, da buja. Možemo dalje, pivo. Ja sam se oduševila, ja sam zadigla, počeli su plodovi da mi stižu. Možemo dalje, pivo. Sad ćemo ići malo brže da vidite šta se moja bašta, šta je uradila moja bašta dok mene nije bilo. Počela sam... Dok si se odmakla, baš da ti je rekla odmak se od mene, da ja malo, sad malo ja... Da. Ne možemo da dišemo koliko nas gušiš. Da, kako mi je zapravo svojim pritiskom i tim, kako da kažem, tim odnosom, znaš, često govorim baštovanima, sada ćemo se vratiti tvojim plodovima, a ja sam tu da branim metodu, vi ste tu da uživate u baštovanstvu, jer vrlo često napravimo sebi pritisak, taj pritisak se prenese na biljke, to se tebi upravo desilo. Tebi se zapravo desilo ono što se zove metamorfoza. Možeš da zamisliš kako leptir, kakve bolove prolazi dok ne raširi svoja krila. Ti si morala da prođeš bolove, da se razbiješ o sebe, da bi iz tebe izašao novi leptir. To savjetujem svima. To savjetujem svima koji su i na platformi, izvan platforme. Jako je važno da se to oslobođenje desi. Izvini, nastavi. Molim te da Nada to čuje, zato što ja sam lepo rekla Nadi da... Nada nas prati trenutno, Nadin Kutak, Nada više sa svih. Lepo je kažem. Sve što je trebalo ja sam pokupila i prošla. Sve greške koje ima ja sam ih napravila. Tako da ne brinite, ništa propustila. Nisam pa ni metamorfozu. Bacila je mrežu. Ovo sam htjela da istaknem i ovo sam izdvojila ovaj slajd jer ovo je, da kažem, tikva, Biljo, sad sam u drugoj temi pa mi reci kako se zove ovaj... Muskatna lagenarija. Ne, Dejla ova moja. Dulek. Nije to ni dulek, nego... Patišon. Ja gledam biljku gore, prepoznajem sadnicu. Aha, da. I to je patišon, jeste. On je, recimo, mene izluđivao. On je samo stagnirao. Znači, stagnirao je, ja ne znam da li mu je mesec dana bilo stagnacije, on se držao, evo, u veličini koju vidite. On nije mrdao ni levo, ni desno, ni gore, ni dole. Mene je toliko počelo to već nervirati da sam ja dolazila u situaciju iskušenje da ga iščupam. Znači, samo da ga sklonim i da ga više ne vidim, jer niti tamo, niti vamo. Nisam te čak ni pitala šta da radim s njim, zato što sam sebe testirala i nisam htjela da kažeš ostavi ga, jer bi ga onda morala trpeti, ovako sam mogla i da ga iščupam pa ne bi niko znao. Uglavnom, hajde, ostavila sam da vidim šta će biti s njim. I on je bio rekorder. Ako se sećaš, on je plodonosio da nije znao koliko je dosta. Ja sam njega Biljo sklanjala pred zimu iz sperma modela sa 3-4 male tikvice na sebi. Postavila sam ti pitanje bila koliko je normalno da patišon plodonosi. Ti si rekla, ne znam, 15 plodova ili koliko on može da da. Ja sam izbrojala do tada već preko 20 plodova i još na njemu. I znaš da smo, sećaš se da smo zajedno komentarisali da je to wow, ono, vanserijski rezultat. On nije znao da se zaustavi koliko je, a ja sam ga htjela iščupati. Tako da molim vas, pazite, jer biljke umeju da se prave da su mrtve.
I onda kada studiraju, oni zaista, ovo su recimo neke... Da ignorišu hejtere. Da, jer ja kao nova, ja te stvari ne znam i ovim poštovanima koji su u početku, pazite se toga, često sam dešavala recimo da najkržljavija biljka u bašti bude najplodonosnija, tako da je to relativna stvar. Ovo su recimo, ja sam ga i delila i davala, ja nisam znala šta ću sa njim, ja sam imala samo jedan patišan u bašti, ja sam podmirila sve, i poklone, i sebe, i još sam ga, kažem, ubrala sa plodovima. Možemo dalje, Pivo. Imala sam jako dobre berbe. Znači, zamislite da sam odustala. Zamislite da ja ovo nisam sve postigla. Nego da gledam da je ovo neko drugi. Možemo dalje, Pivo. Tako je, samo zamislite da sam odustala. Paradajza. To je jako bitna rečenica, vidite joj paradajza, da. Koliko god hoćete i kakvih sorti hoćete. Ovo je berba bila pre smrtljivih Martina. Pokupila sam ogromnu berbu pre, naravno posle toga sam imala i smrdljive Martine i sovice i sve, ali to je bio kod mene period taman da se malo i uželim i opet sam na kraju imala berbu, onu jesenju berbu kada padnu, ono, kada se povuku malo Martini i hvatala sam one zadnje korake pre nego što vadimo paradajz, može Pivo dalje. Znači, to su ljudi moji bile ogromne berbe. To su bile berbe koje su nadmašile moje potrebe. Ja sam od jednog reda Amande, pogledajte, ja sam imala zimnicu. Ja sam nju iskoristila za kiseljenje i meni se ona pokazala kao mnogo bolja, recimo, nego babura. To je, Amanda ima, recimo, u sred zime kada otvorim, da kažem, teglu, meni kuhinja zamiriše na svežu papriku. Još sam je samo onako da kratko blanširala, pravila sam je sa medom. Sam je i bez konzervansa, naravno, samo sam je kako se kaže, sterilizaciju, tačno. Pasterizovala sam je, pravila sam je sa medom, kratko je blanširala, tako da je ona bila čak i hrskava, onako, kao da jedeš svežu papriku. Možemo dalje, Pivo. Koristila sam onda one momente kada imaš neki zapušteni deo, možeš da ga preurediš, možeš da ga iskoristiš. Ja sam jako upijala sve te rečenice koje si ti govorila i zaista sam išla sa tim da ih upotrebim. Ovo je deo, recimo, koji mi je bio sav zarastao u šiblje, u onu divlju kupinu, tu i orah neki koji je presečen pa iz panja raste i tako. Ja sam otud izvukla, pogledajte koje bundeve. Može Pivo dalje? Da ne mislite što kaže naša Ljilja, stavi ruku da vidim kolika je bundeva, da ne mislite da su to neki klikeri. Da vidimo kolika je bundeva. Da vidimo mi to naspram nečeg uporedi. Da, jeste tako. Da. I takođe, da, kasnila sam isto, nije mi hteo nikako batat klijati, pa ga kasno posadim, pa rekao nema ništa od njega, ne znam ni što trošim vodu, što ga zalivam i još sam ga i zaobilazila onako u bašti, mislim štedeći vodu, nekako sam ga i slabo, pogledajte vi kakve sam ja prima, ja sam 2 gajbe batata iz 2 perma modela izvukla, s tim što sam u jednom perma modelu imala samo jedan red, a u drugom sam išla kombinaciju batat paradajz, ako znaš, onaj prvi tvoj perma model sa batatom, njega, znači u te 2 opcije ja sam 2 pune gajbe batata izvukla. Možemo dalje, Pivo. Primerke, korenaste biljke, videli ste sve, znači položeno i uzgoj cvekle i uzgoj šargarepe, ove celeri su me poslužili, paštrnjak, peršun mi je jedino podbacio zato što nisam imala dobru rasadu i onda sam sadila onaj što može čak kasnije u junu ili kada julu da se malo pobiberi, ali nije ništa to bilo. Dobro, idemo dalje. Peršun je ostao nerešen. Lubeničice, vidite, znači raznorazne stvari, sve što je moglo, ja sam sve sadila i htela sam jednostavno da savladam kompletnu tehniku i da vidim koliko može da se izvuče, koliko znanje imam. Idemo dalje. Andske jagode su mi uspele. I naravno u sve to čuvala sam semena. Znači to je bilo što zbog paštrnjaka, što zbog slabe klijavosti. Poslušala sam tako da sad imam neku skromniju
za sad banku semena koju naravno svaki put dopunjavam i hoću da vam kažem da se maleri i dalje nastavljaju. Znači nemojte misliti da imate početničke greške pa će se posle sutra ne. Znači kao i sve u životu. Tako se i ovde maleri non stop dešavaju. Meni se evo recimo juče baš desio maler. Sušila sam seme, stavila sam ga u zamrzivač, 4. dan sušenja, pre nego što ću ga danas upakovati u kese, meni je vetar ovde dunuo, oduvao mi sve one kantice, one u čemu sam sušila semena i sve mi je isprevrto, izgubila sam 3-4 vrste semena, znači raštan, futoški kupus, sve što sam prokelj, sve što sam čuvala, znači sam sad izgubila. Tako da nije baš da kažemo ono sve ni do nas, ima nešto i do... Da li imaš sreće, nemaš sreće, kao i u životu sve i baš te sa svim normalno i ništa ne može da padne s neba. Međutim, može bilo dalje da vidim, da, ovaj slajd sam stavila zato da ne mislite da živim u onoj ružnoj kući. To je kuća bila na početku kako sam je kupila. Meni je kao vila. A kao vila? Dobro. Nekako mračno bila fotografija, da li... Jesu li to one lastavice koje ti lete nad glavom dok si na lajvu? Da, to su te. One su trenutno u kući i ja sam jedna, mislim da sam jako retka, ja ne znam da li postoji još neko da živi sa lastama u kući. Znači ljudi, ja ako zatvorim prozore sve od kuće, laste ostaju unutra, one nemaju gde da izađu. One se nalaze direktno, evo sad ovde ispred sobe gde ja govorim, ovako tu s ove strane, ispred vrata, odmah je njihovo gnezdo, svaki put kad prolazim kroz kuću, znači one su meni tu, mi jednostavno se susrećemo, imamo kompromise, ko će prvi da uđe, ko će da izađe i one žive s mnom. Znači, bukvalno suživot, da. Ovo su neki pogledi koje ne bih menjala ni za koje pare. Ja sam zbog pogleda zapravo i kupila ovo imanje i zbog vazduha koja je tu. Tako da sam počela polako, pored bašte i kroz rad u bašti, da zaboravljam na neke teške momente, da zaboravljam na moja mučenja dok nisam imala vodu, naravno među vremenu, otpuštanjem svih tih stega ja sam i uspela da obezbedim sebi vodu, tako da danas živim u kući koja ima sasvim normalan dotok vode i normalno snabdevanje. Uspela sam da fokus stavim na baštu, noseći se sa svim tim problemima. Ja sam se postepeno isključivala zapravo iz sveta oko sebe. Često sam u životu, pošto me je stalno interesovalo da stalno radim nešto na sebi i da se usavršavam, budem bolja i bolja, često sam pokušavala da postignem onaj svoj trenutak sadašnjosti, fokus i sve ostalo. Međutim, čovjek dođe, sedne u fotelji u gradu, ugasi televizor i onda sedne i zatvori oči i kaže ja sam u sadašnjosti, neću da razmišljam sad ni o čemu. Sad ću da doživim ovaj moment, počne disanje, koncentracija na disanje, opuštanje ovih delova. Ljudi moji, kada imate fokus na sakupljanje jaja zlatica ili da vam ne promakne suvica, nema mesta razmišljanja. Nema boljeg fokusa od jaja zlatica. Da li je Iran napao Irak ili Palestina, da li je ovo se desi. Znači tu je samo fokus na sadašnji moment i sa tim vežbama i sa tim radom. Ja danas moram ovako malo da izbliza pokažem, nemam ništa na svom vratu. Znači, ja sam neko ko se fokusom u bašti i sa svim ovim mukama i preprekama koje sam savladavala izlečio. Neću da tvrdim da sam se izlečila potpuno, ne valja se hvaliti na taj način. Hoću da kažem da ja izraslingu na vratu nemam, da je meni sad potpuno normalno disanje, da ja nemam više ta zamaranja, ja sam jako ojačala, ja sam non stop na suncu, izgledam kao da sam s mora došla. Mene ljudi pitaju da li sam s mora. Da. Znaš, Biljo, ja onako selektivno, nekom kažem jesam, bila sam na moru kad hoću nekog da iznerviram, ono, znam da ima ljubomornih. Ne, ja ne poznajem koja je poljoprivrednička boja, koja je morska, meni ne bi prošla sa tim. Jeli, misliš? Pazi, ovo je planinska boja, pa. Zna se koju boju gradi sakupljanje zlatica, znaš, tako da, meni je tvoja priča zaista divna, jer imamo još nešto da vidimo ovdje. Imamo jednu jako važnu stvar koju želim takođe da kažem i da podelim
vezano za iskustvo koje sam doživjela, znači u bolnici, kada su mi davali sve te igle i to, medicinski tehničar je konstatovao kako imam debelu kožu. I ja sam onako stala u šoku, pošto sam ja bila jedna damica sa finom, negovanom, nežnom kožom. U šoku sam bila i rekla sam njemu, kako to mislite? Kaže, imate strašno zdravu kožu, gde vi živite, šta radite? Ja kažem, pa ja sam otišla, prešla sam na selo da živim. Pa da, pa vidi se. Znate kad sam ja zadnji put ovako kvalitetnu kožu probao iglom? Kaže, 80-ih, Biljo, 80-ih, kaže. Kaže, ovo sve danas kao puter. Ja kažem, pa dobro, kakva je razlika? Kaže, kako ne bi bila razlika? Nama koža služi kao omotač, kao nešto što nas štiti, kao nešto što nam podiže imunitet, da ne može lako bakterije ili nešto da uđe u naše telo. A kaže, današnje kupanje, mackanje, trackanje i boravak u zatvorenoj prostoriji dovodi do toga da taj omotač slabi. A boravak, recimo, evo, u bašti gde me šibaju vetrovi, gde mi nose kartone, gde sam po ceo dan na suncu, dovelo je do te kože da čovek kaže jednostavno, znači, da od 80-ih tako nešto nije video. S tim bih htela i da završim, može i taj poslednji slajd. Htela bih da pozdravim svoju ekipu, sve koji nas slušaju, da se nadam da sam vam dala jedan dobar savet. Ono što želim da vam kažem, da sada započnete baštu i sve ono što mislite da trebate da stavite u baštu, ja bih prethodni slajd, da trebate da, da trebate da stavite u baštu, ali pre nego što to uradite, trebate da nađete svoj razlog zašto. Znači, ako niste sigurni zašto radite to, ako vam je sve jedno da li ćete da kupite hemiju, odmah odustanite. Tako je. Ako znači, nemate razlog koji će vam dati snagu da izdržite u svemu ovome i da iznova ulazite ja ne zovem to borbom, to su sve samo iskušenja, jer ako čovek radi i sadi, ako ima puno rasada, ako ima puno sadnica, ja sam ove godine se spremila na plomenjaču, gomilu paradajza sam posadila, ja kad krene berba, ja ne znam šta ću s njim, zato što sam razmišljala, ako mi jedan propadne, bit će tu drugi, bit će treći, nešto će se ubrati. Ja imam svoje razloge zašto, ovo su moja 2 razloga zašto, možemo dalje pivo, čisto evo da pokažemo i ovu sezonu, znači u ovoj sezoni sam krenula da radim sve ono što mi nije uspelo u prošloj, krenule su već neke berbe, tu je bob koji nisam imala, tu su salate i sve, možemo dalje, praziluk, evo i krompira i krenula sam da radim na gajbe, jer u ovoj godini sam sad proračunala koliko nam treba potreba i svega, imam berbu i krompira ću imati, i luka, i beloga luka, možemo dalje. Iako Bog da završiti sezonu, šta je ovo, koja je ovo slika? To je neki paradajz, imaš one mrežice. I ono za što sam se ja odlučila u ovoj sezoni, to je da sebe malo rasteretim, pa evo, možda da pokažem i drugima, jer ovo je nešto što sam ja videla u našoj grupi, da su baštovanke koristile i pokazalo se čak i meni efikasno, to je Nada rekla da je isprobala da je efikasno, stavila sam mrežicu, znači na sami paradajz, tako da insekti ne mogu da mu priđu i to će mi dati, da kažem, malo rasterećenje u celoj ovoj, da kažem, borbi sa predatorima, sa taktikama i svemu ostalom. I ono što sam htela da kažem, da sam ja neko ko je fokusiran na malčiranje, na dogradnju permamodela, samim tim oslobađam sebe primenu tekućeg biljnog đubriva, da kažem, ne moram stalno to da koristim, zato što gledam da što više svega nabacam na permamodel. Zašto? Zato što sama radim i vodim jedno domaćinstvo. Pozdravljam vas sve, ako mogu ja, može svako od vas. Da, Ksenija, ovo je bila odlična zaista priča. Prvo, želim da ti se zahvalim što si izdvojila svoje vreme, da motivišeš ljude. Mi smo ovu priču čekali jako dugo. Uživala sam u svakom segmentu, jako si me dobro nasmejala, zato što si pre svega duhovita i zato što se nadam da su te kartoni pomirili sa komšinicama kada su otišli tamo. Hoću da kažem koliko je važno da se ovakve priče čuju, zato što ljudi misle da je lako kada vide rezultate. Ljudi misle kada recimo ja snimam i izvlačim te silne plodove da sam lako došla do njih. Zapravo tu dovodimo, odnosno ljudi se dovode do jedne ključne zabune.
Ja sam ti rekla u studiju, postoje ljudi koji dolaze iz zemljanih bašti i ljudi koji dolaze zbog prirode, zbog mnogih sistema samom po sebi, zbog bioloških metoda. To su ti ljudi koji nikada ne bi upotrebili hemiju. Znači, ja ljude mogu sada da podelim grubo na dve skupine. Znači, ljudi koji su došli iz zemljane bašte, žele Nordic sistem da bi manje radili. Oni će sigurno udariti na razočarenje. Oni ljudi koji dolaze u Nordic sistem, dolaze u postavku perma modela pre svega, da bi baštinili prirodu, da bi baštinili biološke metode, oni su strpljivi i oni se uče strpljenju jer su neophodni, rezultati će se pojaviti ukoliko budemo strpljivi. Šta je ovde bitno? I ti si sama kroz svoje iskustvo pokazala koliko je važno da budeš strpljiva. Jer, evo, pune su nam učionice pitanja i sasvim je u redu, legitimno je da su ljudi i gube snagu i gube strpljenje u jednom trenutku, ali ti si dobro pitanje postavila šta da si odustala u tom trenutku, šta da si se povukla, jer možeš da se povuči, svako, to je legitimno pravo da se okreneš, da kažeš ovo nije za mene. Najvažnija stvar je dati sebi šansu i svakom, evo, ja imam stalno taj žal oko predatora, sad su puževi, pa su onda stenice, pa su onda vršna trulež i danas mi se desilo zaista da je Sanja Perković poslala meni svoju sliku i jedna baštovanka je poslala meni polje lavande. Ja sam rekla, ja sam šok doživjela jer sam očekivala da će neko da mi pošalje stenicu, zlaticu, vršnu trulež, ja sam dobila lepotu. Zato što mi smo trenutno u fazi velike borbe, ali je ključno da tu borbu svi moramo da prođemo. Recimo, ti si prošla sve te silne gubitke, razbila si se o sebe, razbila si se o sve te, kako bih rekla, i taj svoj lični perfekcionizam. Jer lični perfekcionizam je ključ našeg, ja moram da kažem, neuspeha. To su ti goniči robova koje mi hranimo u sebi. I kada razbijemo te goniče robova, ne moramo ih razbiti, nisu uvek oni loši. Postoje baštovani koji imaju dobre goniče robova, ali su ipak goniči robova. Moramo da sednemo s njima da porazgovaramo, jer oni su mi s njima treba da sednemo da porazgovaramo. Zašto? Zato što baštovanstvo treba da donese rezultate. Jedna vrsta baštovanstva, kao što su perma modeli, će doneti rezultate malo brže, negde malo sporije, ali su rezultati garantovani. Rezultati smo mi koji smo promenjeni i plodovi koji su pre svega rezultat jedne naše promene, a to je zaista nešto što nema svoju cenu. Ja sam jako zahvalna na ovoj tvojoj priči, mi ćemo sada da vidimo da ima... Još sam konsultaciju izvela, Biljo, baš sam sad zavirila neki dan isto, ja jako pratim recimo povrtari i tako dalje. Svi se susreću zapravo sa istim stvarima, ne radi se tu da se samo mi susrećemo s tim, tu se radi o tome, tu se zapravo samo radi o tome da li ćeš ti pristati da jedeš tu hemiju nabacanu koju ti je neko uzgojio ili ćeš sam pokušati da nekako rešiš taj problem i da obezbediš sebi nešto zdravo. Znači, verujte mi, to su, pa evo, otiđite na Facebook, grupa povrtari i pogledajte samo komentare. Tamo kad se bilo koja fotografija objavi, minimum 10 napisanih da kažemo onih hemijskih proizvoda, preparata, dalje redosledno primenjivano. Tako da, mislim, nema tu šta, priroda je jedna za sve, insekti su isti, predatori su isti, razlike nema. Da, razlike nema i tek onda kada se ljudi susretnu sa proizvodnjom povrća, shvate šta zapravo kupuju i to je jedna velika istina. Tek kad počneš da proizvodiš svoj kupus, onda u najveći broj baštinskih zajednica su se ljudi suočili s istinom kod kupusa, recimo, jer nekako kupus najviše branimo i prerano počnemo da ga branimo, kreće sa buhačima, pa puževi, onda kreću stenice i onda samo dignu glavu u jednom momentu i pitaju se, pa čekaj, kakav je onaj kupus koji mi kupujemo, kako dolaze do tih plodova. Najvažnija stvar je da budete svesni da time što se kupuje hrana koja je tretirana, nije samo da trujete sebe, vi trujete i
prirodu, jer prosto vi kada kupite kupus koji je 13 puta tretiran, vi ste platili 13 preparata za tretman tog kupusa. Dakle, to je cena koja je ugrađena u taj kupus. I dozvolili da se capka u tlo. Apsolutno, ali je poenta u tome da je legitimno ono što je poruka koju smo nas dve htele večeras svima vama da prenesemo. Legitimno je da ste umorni, legitimno je da dođete do tačke odustajanja. Ksenija vam je apsolutno ispričala najintimnije detalje svoje borbe. Ali legitimno je da se pokupite, zakrpite, odete sa strane, pustite da bašta odradi svoj posao, jer priroda je uvek u zaštiti onoga ko se o njoj brine. Verujte mi, ja vam govorim kao neko ko ima veliku zaštitu od strane prirode. Priroda vam odmah daje rešenja i onda kada padate, recimo onda kada ja padnem i kada se umorim, evo konkretno, ja sam 4 dana nisam izašla iz radne sobe, ušla sam u baštu, pisala sam tome u nedeljniku, stenice su poharale kupusarice na nekim mestima. Ja nisam stigla da se branim, ja nisam stigla da ih zaštitim. Ja sam se samo nasmela i rekla u redu, na nekom drugom mestu ću dobiti. Ja nisam odustala, ja nisam okrenula glavu i rekla, mislim čekaj koliko se ja njih negujem od decembarskog rasadnika, iš odatle, ti ćeš meni da pojedeš moj decembarski rasadnik. Mi moramo da budemo dobri domaćini, mi moramo da shvatimo da je i s jedne strane vrlo u redu biti dobar domaćin, s druge strane moramo da se borimo za svaku svoju biljku, jer kompletan taj hemijski asortiman ne bi postojao da ti predatori ne postoje, kao što se ti jako lepo rekla. Dakle, svima su isti predatori, samo su naši alati za borbu potpuno drugačiji. A priroda zaista da hrabrost i podstrek da se borite, jer u trenutku kada sam ja izašla i videla da sam izgubila, jer meni taj gubitak nije bitan zbog mene, ja uglavnom pasem travu, bitan mi je zbog snimanja, bitan mi je upravo zbog toga, jer ja sam na licu mesta, branim jednu metodu, jer ja ne mogu da govorim sada tebi kako ćeš odbraniti nešto ako ja to nisam odbranila, prosto ne mogu da stanem ispred tebe i da kažem Bohači, ti ćeš rešiti stenica kupusnih na ovaj način, ja ih sad nisam rešila. Dakle, ne mogu da izađem sa takvim stavom pred ljude, ali u tom trenutku kada sam doživala takvu jednu, kako kažem, emociju razočarenja, ja sam od svojih baštovana dobila poruku podrške i ljubavi. A priroda se uvek potrudi da ti u trenutku kada se loše osjećaš ponudi neku utehu. Samo je do nas da li ćemo je prepoznati. Ti si je prepoznala, ti si prošao pored bašte, ne znam, u ratu sa njom, u sukobu s njom, ti nisi želela da gledaš simbol svog razočarenja i onda kada si u jednom trenutku prošla, ti si videla da ti je bašta buknula. I to je jako lepa poruka za večeras. Svi vi koji se trenutno borite, morate da znate da se svi borimo i da smo svi u istoj situaciji i da je suša jednaka za sve. Predatori i najezde, kao što sam rekla, pričamo o svojim kupusaricama iz decembarskog rasadnika, ali idemo dalje. Znate zašto idemo dalje? Zato što postoji jesenja bašta. Zato što u tom trenutku to sam gledala propale kupusarice, rekla sam u redu, spavaćete i vi od sredine avgusta, imaću ja svoje kupusarice, sledeći put ću biti mudrija, malo ću više da vodim računa o tome, mogu baštovani da sačekaju neki odgovor, a ja ću da stavim mreže sledeći put preko vas, ali me čeka jesenja zona. Zato je poruka današnjeg live-a za sve vas koji neke kulture niste dobili, neke kulture niste mogli da uzgojite, upustite se u jesenju zonu. Vi imate šansu da postavite rasadnike. Rasadnici su, Ksenija vam je to lepo rekla, ključ za sezonu. Jer ako imate puno presade, vi ste bogati, vi ne možete toliko čak ni da stradate u sezoni. Evo recimo naša Vlasta koja je prošle godine imala veliki problem s puževima. U pitanju je baštovanka zbog koje smo mi i napravili, odnosno koja je jedna od inicijatora tribine protiv, odnosno tribina o puževima, kako se izboriti s puževima. To je zaista bila tribina kada sam ja odlučila da pomognem pre svega Vlasti kao jednom simbolu baštovana koji gube od puževa, jer ona je toliko imala na najljubavniji način iznosila tu svoju tugu i svoju nesreću jer je gubila.
Znate šta se dešava sa Vlastom danas? Vlasta može da izađe nakon godinu dana pred sve vas i da vam govori kako se izborila za svoju sezonu. Pazite koliko je tu ključ. A znate šta joj je najviše pomoglo? Pomogla je želja da se izbori, pomogli su joj rasadnici. Kada nju pitate šta je njoj pomoglo da izdrži borbu s puževima, to što je znala da neće jednu sadnicu plaćati 1 euro, već ima na stotine sadnica koje su u rezervi i ima svoje rasadnike koji čekaju, pa dobro, ti ćeš jednu pojesti, ja ću drugu da ubacim. Ta njena priča je ovde jako ključna, jer sam je na posljednjim konsultacijama rekla, da li si svesna da je žena zbog koje je pokrenuta tribina prerasla u ženu koja može da vodi tu tribinu. Za godinu dana ja bih rekla da je to velika promena i ta promena nastaje u nama. Ta promena je sigurnost koju mi imamo. Tu sigurnost nam daje program, tu sigurnost nam daju rasadnici. I zato, eto, imate sada priliku da postavite taj julski rasadnik. Ja ću pustiti Kseniju da vas pozdravi. Mi smo rekli da imamo još 6 minuta, pa Ksenija, možeš neku poruku za sve baštovane sada za kraj? Pošto mislim da nemamo pitanja. Ispala je Ksenija. A Ksenija je ispala, dobro, Ksenija je dobro držao. Mislim da mi nemamo nikakva pitanja sada. Ja ću na pitanja sada da odgovorim u učionici, pošto zbog live-a nisam stigla. Hvala vam puno što ste pratili današnji live. Ja ću se potruditi da dovodimo, mislim, Ksenija i ja ćemo se potruditi, pošto ona generalno vodi ovaj live zajedno sa mnom, da dovedemo baštovane koji će vam pričati o svom iskustvu, jer mislim da nije dovoljno da ja pričam o svom iskustvu. Ja dovoljno snimam, iznosim vam sve ono što znam na YouTube kanalu i pišem tekstove i možete da čitate nedeljnik, ali je zaista vrlo važno da čujete jedno ovako iskustvo, kao što je Ksenija ili iskustvo, recimo na tribini su nam bile druge baštovanke, pa ponovo imali smo i Pavla i Sanibu koji su nam pričali o svojim početničkim greškama, zato što morate da znate da niste jedini. Recimo, tek kada sam počela da radim intenzivno sa ljudima, shvatila sam koliko je život veličanstven. Zato što ti problemi s kojima se ja susrećem su problemi sa kojima se susrećemo svi mi zajedno. I onda kada shvatite da svi mi imamo te iste probleme i da smo svi tu zajedno da se podržimo i da smo recimo u našim učionicama, na našoj platformi tu zajedno da hrabrimo jedni druge, da kažemo čekaj pa možda postoji neko rešenje, kao što je recimo Jelena Đukić meni poslala poruku i rekla, slušaj, meni je cimet pomogao protiv stenica. I ja odmah uzmem tu poruku i prosledim vama. Mi smo tu da se međusobno podržimo i da onda kada padnemo i onda kada se zaista dešavaju ti gubici, kažemo legitimno je da se osjećaš loše, legitimno je da ništa nisi ubrala do sada, legitimno je da se boriš sa svim živim i da se pitaš šta ti je tu trebalo u životu. To je sve legitimno, ali pusti nek prenoći. Nemoj da odusteš, nemojte da vas predatori, nemojte da vas insekti, nemojte da vas bilo kakvi mekušci izbace iz vašeg životnog cilja. Jer bašta nije nikakav turizam danas. Bašta je imperativ, bašta je mesto gde možete, ili da kažem, jedino mesto gde možete da obezbedite hranu za koju vi garantujete da je zdrava. Vi možete da verujete nekom, možete da verujete sertifikatima, možete da verujete bilo kome, ali ja vam garantujem da je jedina hrana koju proizvedete zdrava i to je vaša hrana ili da vam preformulišem ovako. Jedina hrana koja je zdravlje lično, a koju ne možete da kupite u marketu, je hrana koju niste uzgojili, a to je hrana koju ste propustili zato što ste odustali u jednom trenutku. Nadam se da smo vam večeras preneli jednu lepu poruku. Ja moram da vam kažem za skoro 20 godina baštovanstva. Ne postoji sezona u kojoj nisam poželjela da odustanem. Ne postoji sezona u kojoj se nisam zaustavila na jednoj klupi i otplakala, u kojoj sam morala da se borim. Ja nekada nisam imala dovoljno vode, sad imam dovoljno vode, ali se desi faza kad nemam dovoljno vode, pa sad moram da je delim i sa drugim meštanima koji ostaju bez vode. Dakle, to su različite situacije s kojima se mi susrećemo,
ali iz svake takve sezone izašla sam mnogo jača. Izašla sam, kako da vam kažem, kao ono, ne znam, neki ratnik koji nosi svoje medalje. Svi ti plodovi na kraju su bili ono kao, ma uspela sam. Na kraju sam zaista uspela da pobedim sve te nevolje, evo kao što ste sad mogli da pročitate. Ja sam iznad Ksenijine glave videla onu zastavu pobede, a zaista sve vreme se vijori jedna zastava, jer ona tako strastveno i iskreno priča o svim tim padovima. Ja sam prošla kompletno tu njenu priču s njom i tvrdim vam da je to tako, do one situacije u kojoj ona pobedila pre svega sebe. Tako da, eto, ako vam je jun težak, odnosno ušli smo sada u jul, hajde ljudi da postavimo našu jesenju baštu i da se onda svi zajedno zadivimo nad lakoćom uzgoja. I ovo ne govorim zbog bilo kakve promocije, bilo čega. Recimo, jesenja bašta je simbol i zimska bašta traga biljke. Ja vam ovo govorim iz čistog čovekoljublja, jer znam da svako od vas koji započne svoju baštu zapravo želi najbolje svojoj porodici. Želi na sto da iznese i toj svojoj deci zdravu hranu. I zato vi niste ljudi koji odustaju. I ako se desi sad nevolje, mi ćemo zajedno da ih prevaziđemo, jer svaki put kad se desi neka najezda, ja provedem nekoliko neprospavanih noći, testiram na biljkama sve te silne preparate i onda izađem pred vama sa novim rešenjima. Recimo, ja sam pre nekoliko dana testirala jabukovo sirće sa malim razblaženjem, 100 ml na 500 ml vode, to je vrlo jaka koncentracija jabukovog sirćeta i uspela da oduvam sve stenice. I onda sam, zato što kada se desila ta situacija u bašti gdje sam vidjela da je sa permamodela da su izgubljeni ti kupusi, i ja sam samo onako pomislila, pa to nije slučajno. Ne može biti slučajno da se tako nešto desi za 4 dana. To je za tebe izazov da pronađeš efikasnije rešenje za njih. Tako da, eto, radim na testiranju nečeg što je iz vaše kuhinje. Vidjet ćemo, za sad je vrlo efikasno i naravno vrlo blago prema biljkama. Ništa se ne odražava na njihove listove. To je sve za večeras. Ja sam zahvalna Kseniji, zahvalna sam svima vama, jeste oslušali sve ovo i sada možete samo da razmislite o tome da nije vama samo teško, svima nama je teško, ali svi smo mi u obavezi nekako da odustanemo. Niko nema ekskluzivno pravo da se bavi prirodom, recimo ja to stalno govorim o sebi, ali svi imamo obavezu da sačuvamo prirodu i da se bavimo prirodnim rešenjima. Eto, pozdravljam vas, nemojte nam šta zameriti, pišemo se dalje u učionici, laku noć.